Dobar dan ljudi, ja sam Friki Vidos i danas ćemo snimati Social Question. Dobar dan. Dobar dan. Može par pitanja? Samo izvolite. Evo ovako imamo par pitanja. 5 pitanja i vi nam odgovarate na njih. Ajde, reci. Evo ovako, prvo pitanje je za koga bi glasovali na izborima? Za SDP. Hvala, dobro je. Drugo pitanje ide ovako, što vi mislite o izbjeglicama? Pa žaj mi je taj narod, treba ih pomoći. Jest, to je istina. Dobro ste vi srca. Treće pitanje, što bi vi napravili recimo da zaustavite taj nalet, da imate ovakvu moć u rukama? Treba srediti one koji su započeli rat tamo i da. To je I istina. da se smiri situacija tamo, inače od toga ništa drugo. Eto, četvrto pitanje, da dobijete na lotu 10.000 kuna, što bi napravili s njima? Potrošila. Šta bi napravila? Pa dobro. Potrošila za nešto što mi treba. I peto pitanje, što bi napravili da se nađete u krevetu goli s dvojicom izbjeglica? Izbjeglica, gola? Gol. Ma ne može se to desiti. Pa malo se ako se Ne smije može se to desiti, to se nikako ne može desiti. Odlično. Jer nisam takva osoba da bi se desilo. Hvala na par pitanja, doviđenja.